ispod u glavu. Gađa. Nemoj bre, ovo ćeš mi izbiti. Neću. Neću jako, alo. Nemoj ko Marko DNK sam sebi. Što? A DNK je bio najče. Da. Taj snimak, taj snimak sam šerovala na Instagramu, inače. Ko je? Ko je? Ko je? Pitaj divne. Ko je? Pitaj divne. Marko, daj cigaru. Nemam, pitaj divne. Dobar je ovo, štiri, samo što mi je izmenta. Da, uzmem cigare i vidak ono je. Pitaj divne. Pa kad uzmem, u sve sastanke ovako vidiš, ovako uradiš. Kužem ti sjepe ko puta nije dobro. 17 kubazica, rekao, kociš. Sviđaš mi se, se više se radio. Jezus, Marko, hoćeš iš u štalu? Hoću. Hoću. Kad? Malo kasnije. Pa je zvala kasnije, aaaah! Sviš kao bio sudija, mu kaže Marko bez prekina. Divna je si prebolala Baneta. Znam da imaš, daj. Ne, ne razmišljati na njemu. Ne. Kako da ne razmišljati o Baneta? Marko, znam da imaš, ajde. A da mi vraćiš. Dobar je bio pokojni koci program. Pa se budala. A neće, kad idem da slušam. Kad je ušao da pronovačko veče. Podna! Sjećaš? Kad je bila... Ja nisam bila tu. Da manj što si lepi pola sedam. I sad ćete da vidite. Sad ćete da vidite, uzo šejapu i kutlaču išao da podna, pa podne. Udara od ono tamo, tamo. Ujutru se žene. Ko je skočio na njega? Ujutru pobora, neko bi. Svi su ti rekao, neću se ženi. Ono jutro svadbe, ok, neću što neću da je ženi. Ne znam da smo mu sakrili pantalon. Sakrili mu Saška od jela. Neću se ženi. Sakrila Saška u izveđenju zbog. Neću se ženi. Ajde, kume moja, neću. E sad, Dinat neću. Dinat, kad ti je bila svadba? Novembar ili oktobar, ne. Ne znam šta ti je svadba bila. Sramote, ja pamtim sve datum. Nije napisano. Svih svadbi. Koci će pustio nohte do ovdje kad dođeš, kako će te grede. I ja ću njega. Vidio sam kad je slava poljubac, ovako. Ovako. Vidimo se puno. Vidimo se puno. I ovako, i kad je ovako radio. Ja sam vidio nokat, moj bio do...